Questa Sanka. Ja sam zlobio. Ja sam zlobio, vidi. Opa. Jebo, to je najveća danas. Velike. Bogolemi. Bogolemi. Znači, riba je bila tamo, mi smo malo prilijati tamo, radit se, ne znam, dok je prodiša prema vamo, riba je išla prema tamo i obrnuto. Tako da uspijemo to, veš? Kada je što da ste uzvatili? Ima, ima. Kada ga nešto digu, dole je sada. Imaš uvijek. Pa ima, digla nisla je nito osjetio. Digla mi je digla, digla gor. Evo. Ladies and gentlemen. Ljetna. Ovo se možete, možete lipo ovako zabaviti sa malim džigićom, spinerski štap. Malo vrime. Puštamo svaku ribu jer smo dobri ljudi. Bosanski catch and release. Znaš kako je bosanski catch? Ono, tamo ćeš pustiti nekaj gas. Gas onda basiš, ne znam, dobro. Ako nima bosanaca, naljuče se. Ako nije dritot ispod broda, umanjuju se šanse, znaš, treba baš lipo da bude jig ravno, da ga lipo, evo. Ovo je nešto veliko. Nije veliko, nego je, što je ovo? Što? Ovo je riba na leđima, znaš. Zopi je štap. Sarija, to je šta? Pa ja, ovo nije velika riba. Otraktivna i gljera. To će lokal propet. Jadni mali, imaš osjećaj, pogledaj za rib. Barbuda, rib. Evo ljudi. Jel ovo zabava ili nije, što? Za ostale tajne, posjetite ribolovni dućan riba ribe. Samo se mi šalimo, ne morate vi dolaziti kod nas. Mi možete, ovo radimo u stvari sve. Možete web shop. Da, ribe, da vas ne gledamo. Kako Arbun ima veliko oko. Ono će pobić. On vidi dobro. Viš, i ustaj sve. Opa. Odavne lone su zvučnice. Dobro. Evo, zbog ovoga se ljudi lovi. Ovo je top. Znaš kako je ovo ukusno? To je to. Ček sam da ovdje. Želi bi u kadru. Čekaj, čekaj. Evo ih, a vidi, želj. Za biti. Uuu, idu, tri. Moram kočet sa stezem. I kad dođu, idu ovo. Sutlek. Ovo je nešto jače. Ja bih volio da je ova orada jedna. Ču sam ići kupac.
je skroz gor pokupio. Evo, evo. Ovo je... Ti njih loviš? Naš. Ovo je riba koju pušta. Tu naš. Ovo riba koju pušta. Ti isto mogla... Tepi napad, Ante. Moram dati jednu ti sam. Možda pre meka. Za nešto već. Ja to većinski ribu dobijem ono kad žig ide prema dol. Znači klasično, ajmo reći slov žig. A ja zamišljam neku pismu tipa, kaj ti neku pismu recimo, neko srednje griti. Lepetije, Zagor je zelene, Zagor je zelene, Zagor je zelene, Lepetije. To je ta brzina, da? Je. Aj, u ribi si. Zagor je zelene. Pratiš šta? Ne ide više, uopće ne ide za... Ili ide, jel? A onako... Mrliš. Čuješ, koji su nam influenceri platili za reklamu, da ih reklamiramo na videu? Ajmo, kriči ti ček, nasuhem drvetu. Ajmo, meni, kriči ti ček, kaj si tak za lozbet. Kad njega vodimo na more, jebate, non stop ribe neke. Ti ovo šta nismo snimili, ljudi. Ovako tako pecat ribe kad oni vide i koja je dolje. Znači bacamo dečki dolje, do nas nosi gitar i korena. To da bacamo dolje da bi kad čik padne, da nam bude prilike ispod broda i onda ako je nešto malo dalje, slabije to puno radimo. Ovdje smo bila neka riba na 30 metara, ne bih rekao da je to. Evo, ovako ove debljine može biti najobičnija riba recimo do kila, ništa pretjeran. Evo ovdje sad se nešto pojavljiva. Znači mi smo u zoom modu, ne znam koliko puta 3. Znači ovo je bez zooma. 1, 2, 3, to nam je nekako se optimalno ovdje. Za ovo, evo sad ovdje. Na A skopu vidimo da dolazimo na ribu. Sad ćemo vidjeti šta ćemo. Samo ćemo se popet u stvari gori i puštiti. Evo ovo je ovdje zanimljiv signal. Sam tu 1, 2, 3 ribe ako mene pitate. Ovdje. Znači uređaj radi kao stvarno top. Ovo je nešto. Ovo je nešto malo jače. Čak mi se čini da je malo nešto. Da je šampjer. Kaste dvijetu. Isto za probu. Opa! Imamo ribića, imamo podršku. Ja sam na sabikiju. Koja zna na čemu si? Ja na dvije pive. Ja na
rižnim krekerima. Na rižnim krekerima. I Zoki na zraku. Njega na zrak, pošto nam se udeblio. You know, you have to... Yeah. You need to know. Opa, opet ulovio bog. Kaj si lovil? Kaj si lovil? Pa je se šta ta palica se dobra provinula. Tuna je 100%. Kaj se palica poljepo? Ovo ne pustamo, vidiš da je. Ovaj se ne pušta. A to, cucak, evo ti matere. Napalo maska, čudo u riba ribi fishing. Vi ste uzeli? Otrećemo sve ljude. Zavate, zaustavite broj. Znači obični dečki, a sad rezervat, sad bići špines, stop. Do 50-70, čak i 80 grama možete ovako, na 30 metara zajebavati. Za list. Tu je mali kruna, apeliramo da se vreća mala, bitno. Sada nemaš više kruna, znači se. Opa! Mi se zezajte, a Zoki lovi. Hoćeš još sandvič, sin? Kome ti, ja sam... Hercules. Nije ovoga... Na neću. Sve pričekaj. Dečki, ja... Ti vidiš kako Zoki sa svaki put, ono kao kad riba krene, malo mu se gaće napuhaju. Se to diže na, na ulov ribe ili šta je? Štrisne, a njemu adrenalin. Ne bi trebalo, tamo sam popio malo kokolina ovoga, živača i opet... Opa, opa. Gama, ali njemu gaće sada. Zavija se štap, ali zavija se i hund. Ovo, ti se pari da je majke sa ništa pićom, da suvaca ne znam šta. Evo ljudi, gledajte, to je borba, ovo je mali krunak. Tvoja procjena, jel? Aj sad snim, jel obliži. Znači, nikad ne bi rekli da se malo majstralić, a ono u sri dana ide sve po funkcioniju. Pa sam se nauživao, majke. Vidi ga, ovo je lijep. Lijep. Arbun, vidi koliko je arbun. Jel to jestivo jebote? Ako je to jestivo, nemoj to bacati u vodu. Ova ide za jugo, sorry ljudi, ali ovo je arbun i on je ove veličine već ozbiljan. Evo vam džigić i šaut, šiver, 80 grama. Evo. A štap je, koliko 25 gramski, jel? 25 gramski za bacanje. Znači, jer hoćeš ribu? Ne makni je! Bacio ribu, bacio ribu! E da mi to rade, idiote! Bip, bip, zvuk koji volim. Opa! Parpen ti, sunce! Sve ga ovo lipa bubno, vidi tamo kako se vidi točno. Cap, cap. Više još je želje ima. Kaj je riba? Znači procijeno. Najbolji dan. Danas. Dan je sve sreća, to što smo nas dvoje s vama. Da ste bili sami, ne bi ništa. Čuješ, da su bili sami nas ko sluge. Daj, dodaj klješta, ovo, ono, pusti me, idem ja na probu gore. I pecam ja ribe na Instagram. Još bolje nego vi. Boše, ove vaše nemaju nikakav usta. Ej, opa! Bunos! Moramo li mi nešto drugo uloviti? To nam je draže, daj najlo. Daj najlo. A čekaj, ovo je još živo. Nije živo, možeš dođe. Može željka, slobodno može. Ante, samo se ovo pomakne. Iti jedna od ovih. On jadan, jednostavno nastavlja. Nema šanse. Thank you.
sad dolaziš u Ribune. Ali ovo je manja riba, ovo je signal, neko signal, neka manja riba. Ali sve se vidi, stari. Evo sad ću vam samo da vidite uživo kako to izgleda dok Ante baca džig. Da se makne ova spodoba ovdje. Imanje, ima riba. Bra. To Antiš. Lipo je, da. Sve, baš, baš je gusi, još od taj mali, šta pić? Ja znaš kako se robi sljedeće. Ja res sada nije ovo, baš zabava će pić. Jebena, bolje nego kupanje. Cucek, reci šta ti imaš. Onda se kupamo. Jebate, vidi koji arbun čovječe, mega, mega, mega. Evo ljudi, ovo je stvarno šu, ima riba, ribi, špurtil, čekaj, špurtil od toga. Čekaj. Ne znam kako zračno. Ne, ovo je špurtil ljudi, ovo je jednostavno, ovo isto ima kod nas. Pogledaj, ispalavanje riba. Pa ne, dobro je da je šport. Ja sam je ulazio, evo. Arbu. Zašto nije dobar? Čekaj, da čujemo kako diše. Šo čuješ? Ma nema. Da čuješ kako diše? Da. Reci, Cucek, imaš kako pitanje. Ti moj nos. Ma super je, vidi kako je dobar čuješ. Evo imamo dva ovakva za sad, znači ovi ipak idu na gradene. Jer ovo je arbun, da je ovakav dečki mali krunaš, to se mora pustit. Viš kako usta ima, vidi. Kao Mišo Kovač, kad piva ovaj. Kao splavaruša. To. Ovdje je rat opasan bio. Borba. Sad mijenjamo taktiku. Strategiju. Ante je dva puta došla lokarda skroz gor do broda. I sad ovaj, nadamo se da će uzeti ove male mustadove. Govniće. Norveški proizvod. Ajmo. Šta je? Opa! Opet! Lokardica, Jigi, Fishing Store. Da vidite. Ovo je delicija. Baš delicija. Je, baš je delicija. Ali ona sa reklame, one od one firme što bi tila isto da ima ovako friški, ali ona ima one iz... Ja stari, šta je sonder, brate? Da ti to najdeš. Kad se zna. Sonar smo je vidli nešto i klasi, ja mislim da je arbun bi prijatelj. Tako sam i rekao. Ne, mali krunaš, evo. Svaka čast. Mali krunaš. Čekaj, snima se, odluči. Dojeć ti za jedno deseta godina. Vidi ga. Ovo je sve, samo mu zrak. Sam siguran kad je tako povišao gore. Evo dečki, sada pokažem vam kako to izgleda na uređaju. Evo, to je ta riba koja je bila malo visoči, koja je uzela. Za... Evo. Jadnik.
dobro je, mogu preživiti, vidiš dvije udice ovdje, da ne znije. Nećemo ništa, to će sam lipa metiti. Dobar je. Što griziš, Ljuko? Jebate. Alo, boš ti kući. Alo, boš ti. Nemoš ti se riješiti, aj. Ode. Da bi sad meni taj isti. Kak ti je Kariola? Moja Mariola, moja Mariola, Kariola. Aj sad jednu svoju, ono, molim te neku, poznatu. Kriči, kriči piček na suhem drvetu, kriči, kriči piček na suhem drvetu. Je moj tiče, kaj je tebi, kaj si tak žalozben? Je moj tiče, kaj je tebi, kaj si tak žalozben? Jak sam zgubil lahka krila, ne mrem poleteti. Ja sam zgubil lahka krila, ne mrem poleteti. Znaješ pogogor, jak luta mnogo previden. Prvi te ostavljam, prvi za cijel život. Evo ljudi, čiste zajebanci. Malo što smo krenuli malo na kupanje, išli smo se malo zajebavati. Lipo imamo sva večericu. Ovo je apsolutni top. Znači, ne treba vam... Ne treba nam neko veliko pametovanje, ovaj... Ovakva varalica, onakva varalica, treba se samo nas slušati. Samo slušajte nas i gledajte ne, i pratite. Ovo je stvarno, recimo, ovo je medeni, znači, kako vi kažete, skuša, tako? Evo, to je skuše, kao... plavice, to je, znači, je top službeni. Topova i arbuni. To je sad prije 2 sata bilo živo, sad će biti mrtvo. Stvar sad je već mrtvo, ali bit će još mrtvije. Plivalo jedan put, jel? Sad je plivalo drugi ulju i onda ćemo s vinom da zapliva. I treći put. Uglavnom, možda da vas bunim, mi smo spominjali Lokarda. Mi u Šibeniku skušu zovemo Lokarda. A Lokardu zovemo Lancarda. A jel, ovoga Šaruna zovemo Strun. Tako da vam, jel, kažemo kako je kod nas. Uglavnom, to je to. To je to, mišta. Cuclek ne može bez da ne ubaci. Cuclek, jel voliš ti to s koščicama? Gdje je prasetna, jel? Ti ideš? Ja, vidim. Samo se prašeno i uvodno. Što ti? Ne. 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 Meštar Zoki. Evo što sam dobio za okričan tribu. Jel ovo, jel ovo? Dobre, sela je došla jedna. Dobre, nije čula, aj. Nije čula, sam se čuo na video. Onda je gotovo. Dobre, milijona ljudi.